Hajde. Znate šta? Uopšte nisam gladan. Ups. Kako vruće. Je li to sve? Mislili smo da će biti požar? O ne! O ne! Bežite svi! Miley, izgleda da se tvoj žele istopilo. Šta kažeš? To znači da ga mogu popiti kroz slamku. O, da, to je baš slatko i ukusno. Eto, sve sam popila. Pogledajte, završila sam. A šta bi sa paprikama? O ne, šta si uradio? U pomoć! A gde letim? Miley! Oj! To je bilo smešno. Da, mnogo.